Dania. Tata vozi sanke, a u sankama sedi Dania, umotan u ćebe. On posmatra put i zubato sunašce. Sneg sve vreme tako blista da se čak ne može ni gledati. Ali Dania ipak gleda. Dania, Danilka, Danil. Kako ga sve ne zovu? I svaki put drugačije. Istina, on je još sasvim mali. Tako mali da čak ni sva slova ne zna. Još ni u školu nije pošao. Ide u zabavište. Tačnije, voze ga tamo sankama. Voze ga čitave sedmice, a nedeljom odmara. Sutra je nova godina i tata vozi Danju kući. Danja! Danja! Viče sa brda učenik trećeg razreda, Boris. Trči, Danja, ovamo! Ali Danju, naravno, nisu pustili na brdo. Neočekivano, tata se susreo sa direktorom poljoprivrednog dobra. Opet nisu dovezli koncentrate na treću farmu. Ljutito je rekao direktor. Tata je također počeo zbog nečega da psuje. Zatim je izvukao Danju iz ćebeta i naredio mu da ide kući. Nogicama? Upitao je Danja. Tata ništa nije rekao i opet je počeo da se prepire sa direktorom. Danja je morao da ide sam, iako je kuća bila daleko. Dugo je prelazio preko jednog debla, oborenog na put, i samo što nije pao. Ali evo, konačno, i njihovih stepenica. Danji je srce stalo. Sad će videti mamu. Samo prvo treba metlicom da obuću očisti od snega. Jedan i gotovo. Hala lupa Danja svojim novim čizmicama, valjenkama. Nekako je stigao, ali vrata ne može sam da otvori. Eh ti, mršavko jedan. Zasmejao se otac i otvorio vrata. I Danja je odmah ugledao mamu. Mama! Mama! Povikao je i samo što nije zaplakao. Toliko joj se obradovao. A mama je odbacila krpu kojom je brisala posuđe za čaj. I tako je pritisnula Danju u sebe, da mu je čak i poneka koščica kvrcnula. Dugo ga nije puštala. Lepo je kod kuće. Krpare su prostrte po belom podu. Pas žmurik spava. Ispružio je šape i spava. Mama je okačila nove zavese. Vatra u peći gori i pucketa. A Danja sedi pored peći i jede medenjak. Žmurik se odmah probudio i naslanja se na Danju. Češe se i reži. Otac čita novine. Mama pegla i sluša ga. On priča nešto o farmi, o koncentratima. Eto, Danja, tatu opet grde. Rekla je. A Danja je prišao ocu i ozbiljno rekao. Ne sme se tata piškiti u pantalone. Ma ne, ne grde ga zbog toga. Zasmejala se mama. Danja je izvukao iza komode kutiju sa igračkama. Evo njega, miške s jednim staklenim okom. I vatrogasna kola se ne navijaju. Žaba kreketuša za sad se ne navija, ali Danji je prošli put ključić za navijanje ispao u pukotinu. Tata, dohvati ključić! Danja, dođi ovamo, ne smetaj tati, kaže mama. Danja je došao i opekao prst na peglu. Zapolilo ga je i hteo je da zaplače. Znaš, sad ću ti doneti jelkicu iz ostave, rekla je mama. Želiš li jelkicu? Naravno, Danja je želeo. Mama je obukla kaput i bez marame izašla na trem. Donela je malenu jelku. Kakva je? Oduševljeno je rekao Danja za jelkicu. Bila je malo veća od njega. Mirisala je na zimu i šumu. Danja joj je dodirnuo granu. Zatresla se. I počeo da skače na jednoj nozi. A mama je kraj jelke omotala bakinom majicom i stavila je u veliku kantu. Sad je jelka stajala čvrsto.
Mama je uzela iz ormara korpu s prošlogodišnjim ukrasima. Danji je zastao dah. Toliko su kugle bile lepe. Čitavu godinu su mirovale i ništa im se nije dogodilo. I petao s crvenom krestom i lisica s brkovima. Sve je bilo tu. Mama je okitila jelku i stavila je pored ležaja u maloj sobi. Ali Danja je ipak poželeo još nešto. Složio je u kutiju stare igračke i uputio se u veliku sobu. Šta hoćeš, Danja? Upitala je mama. Idem na ručak. Mama ga je dugo stiskala u sebe i smejala se. I pevala o Volgi. Peć se već zagrejala. Žmurik je opet legao da spava. A nove godine još nema. Danja je zamolio da ga puste na ulicu. I mama mu je opet obukla kaput i valjenke. Pazi se, Danja, ne trči izvan kapijice. Rekla je, skinula sa konopca oprano rublje i ušla u kuću. O, na ulicama ima i snega. Skoro će veče, sunašce je zašlo. Ali sneg je beo, svetao. Samo stazice koje vode do vrata nisu bele. Verovatno zbog valjenki. Čitavo naselje se puši isto takom belim, pahuljastim dimom. Zvučnik na kancelariji krči na mrazu. Deca na brdu se skijaju. I Boris je tamo. Dođi ovamo, Danja! Povikao je on. Zašto stojiš? Dođi ovamo! Ali Danja tamo ne sme. Zbog toga je Boris došao do njega. Tako je Danja stao na njegove skije. Danja, ko će te učiti? Upitao je Boris. Tata, a tebe? Boris je, naslonivši se na štapove, dugo gledao u daleko večernje rumenilo. Podizao je i spuštao obrve, mršteći se. Danja, poče da šapuće. Uskoro ću postati mesečar. Želim da budem mesečar. Hodaću po žicama i krovovima. Svi mesečari hodaju po krovovima. Baka kaže, ako budeš spavao na mesečini, obavezno ćeš postati mesečar. Okačila je na prozor zavesu. Danja je veoma pažljivo slušao. Želim da hodam po krovovima. Ja sam već jedan put hteo da spavam na mesečini. Ma jako sam to želeo. Ma sad neću propustiti i odmaknuću zavesu. Da mesec svetli pravo kroz prozor. A moja baka će doći na leto. Rekao je Danja. Moja baka, mamina mama. Kad budem veliki, kupit ću joj patike na navijanje. Ona je debela, noge joj se sporo kreću. Patike na navijanje? Upitao je Boris. Takve ne postoje. Pa gde ćeš ih kupiti? U kupovini. Ne kaže se u kupovini, već u prodavnici. Ispravio ga je Boris. Prodavnici. Kao eho ponavlja Danja. Izašla je mama. Nežno uzela Danju u tople ruke i odnela ga. A i Boris je otišao kući. Iznad naselja zasjala je blistava zlatna zvezda. Daleko, pored kancelarije, zabrujao je automobil. U kućama su upaljene novogodišnja svetla. Danja je, tonući u san, razmišljao o baki, o žabi kreketuši na navijanje i o Borisu koji želi da hoda po krovovima. Mama, hoću li ja biti mesečar? Bićeš, bićeš. Spavaj, mili. Utonuo je u san taj srećni Danja, a mama je sedela pored njega na ležaju i pričala mu bajku o tetrebu i lisici. U velikoj sobi sija svetlost. Jelkica svetluca svojim kuglama tik pored Danjine glave. A i žmurik je bio uz njih,
Danja je jednom zatvorio oči i mama ga je poljubila u čelo. Spavaj, maleni, spavaj. Mama, ti nikuda nećeš otići. Hteo je Danja da pita, ali nije stigao i slatko je zaspao. Sanjao je svoje zabavište i pahuljasti ledeni sneg, ali ne beli, već plavi. Žmurik je krenuo po tom snegu, osvrnuo se na Danju i nestao. Slab i dalek nemir malo je pecnuo Danjino sedašce, ali već je sanjao medvedića s jednim staklenim okom i jelkicu s plavim kuglama. Iznenada, Danja se trgnuo u snu. Trgnuo od noćne tišine, otvorio oči i probudio se. Mama! S nadom je pozvao. U sobi je bilo tiho. Niko mu nije odgovorio. Mama! Već sa suzama u glasu povikao je Danja i skočio. Samo u gaćicama, bos, nagazio je na nešto. Otišao je u veliku sobu. Ali ni mame, ni tate tamo nije bilo. Samo se na mesečini beleo neraspremljen krevet. I zaplakao je, ispočetka tiho, zatim sve glasnije. Sa ulice se kroz prozor cedila treperava snežna svetlost. Na staklima su svetlucale zvezdice inja. Iza peći tromo je hodao mačak, a mame nigde nije bilo. Usamljenom Danji je bilo baš teško i strašno. Svi su ga zaboravili. Samo je u mraku kucao budilnik. Drhteći čitavim telašcem i jecajući, s mukom je legao na krevet i povikao. Mama, mamice! I opet mu niko nije odgovorio. Mesec je sijao kroz prozor. Svetlucalo je inje na staklima. I mačak je hodao u mraku. Ali Danja više nije čuo kako on voda. Danja se zacenio od plača, zagrcnuo se i zadrhtao, kao od zime. Koliko je vremena Danja preplakao? Možda čak do nove godine, a možda i ne toliko. Izmučen brigom, sasvim iznemogao zbog samoće, zaspao je na neraspremljenom krevetu. Kvadrat, osvetljen novogodišnjim mesecom, već se pomerio daleko u stranu, kad su sa druge strane prozora lupnula vratanca. Sa ulice je ušla majka, vesela, rumenih obraza. Skinula je kaput, prišla ležaju i uzdahnula, pa jurnula u veliku sobu. Danja, gde je Danja? A otac je već stajao iznad sina, koji je, skupivši se u maleno klupko, sa nogama na uzglavlju spavao preko pokrivača. Danja, maleni, šta ti je? Mama ga je oprezno uzela u naručje. On se trgnuo kao da je odjek strašne noći opet zazvučao u malenom srcu. Ne otvarajući oči, priljubio se uz majku, čvrsto je obujmivši oko vrata. Mama, draga mama, došla si? Mama je mirisala na vino, sneg, još nešto, možda mesec. Danja je ponovo bio srećan. Ponovo je jelkica svetlucala kuglama i ponovo mu je žmurik pevušio svoju bajku. I Danja je opet zaspao. Sad već srećniji od svih na svetu. A napolju, s druge strane prozora, leden oblačić prekrio je tihi novogodišnji mesec. Naselje se belelo pahuljastim krovovima. U sobi je bilo toplo. Kugle na jelkici tiho su zvonile na bodljikavim granama. Danja je disao duboko i srećno. Spavaš li, Danja? Tvoji su strahovi veliki, ali zaborav će ih odneti. Tvoj nemir je prošao i mama sedi pored tvog uzglavlja. A ti letiš u snu. Zato što rasteš. Hodaćeš po krovovima. Letećeš nebom. Videćeš mesec.
Jednom ćeš proći po zlatnom mesečevom rubu, isto kao što sada nova godina ide po velikoj nemirnoj zemlji. I plava kugla te zemlje svetleće ti iz daleka. Thank you.